Kao što smo malo čas najavili, Nikola Čuljković i Vladan Potić ispred veterinarske stanice Niš ovog jutra, moji vaši gosti. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala. Hvala što ste poranili kod nas ovog jutra. Ne možda za početak dobrom temom. Malo pre smo najavili i govorili smo o afrička kuga. Maltene se najavljuje kao da je nama pred vratima. Pojavila se u Rumuniji. Šta sa tim dešava, da kažemo odmah gledaocima, da li ima razloga za brigu? Ne, kod nas slučajevi afričke kuge nisu zabeleženi. Jeste u zadnjih par decenija u Evropi, sporadično, neki oblast Pirineja. Ono što je u 2017. godini registrano, to je Litvanija, Rumunija. I onda smo, kao uprava, ozbiljna institucija, krenula u informacije, napravljena brošura za uputstvo veterinarima, da se podsete kako da prepoznaju, uputstvo za lovce, i naravno za držaoce životinja. Ponuli smo jedan poster, vidjet ćete kako izgleda i koja su sve uputstva. Virusno je oboljenje, nije zoonoza, znači nisu ugroženi ljudi kao ni ostale životinske vrste. Prenosi se sa divlje na domaće svinje, vektori prenosioca su i neki krpelji, i to je iz roda koji u Srbiji svakako nema, nešto karakteristično tamo za afričko podneblje, može da se prenese putem kontaminirane hrane, vode, odeće, tako da u ovim naloženim, predloženim merama usled edukacije kako prepoznati, sada se nalaže da se leševi uginulih životinja svakako šalju na analizu dalju, da se koriguje malo kretanje svinja, odnosno da se kontrolišu te ispaše. I uputstvo je i za granične inspektore da se rigoroznije kontroliše hrana koja dolazi bilo kojim transportnim sredstvima, avionom, brodom ili kako, sa tih ugroženih područja ili iz predela afričkih zemalja. Ali nema način i govora trenutno o tome. Da, nešto se možda interesantno kuga i sve kod nas se radi vakcinacija još uvek. Klasične kuge svinja, koja je samo po kliničkim simptomima slična ovoj afričkoj. Sva prasad starija od 45 dana, koja se prethodno obeleže, kod nas budu još uvek vakcinisana i kasnije se radi revakcinacija životinja jednom godišnje, odnosno kod krmača i nerastova dva puta. 415-0703 je broj telefona. Ukoliko imate neko pitanje za veterinara ili neki problem, slobodno izvolite i javite se. Nadam se da ste raspoloženi da našim gledaocima odgovorite na pitanja. Dakle, dobro da ste nas rasteretili ovog problema. Dakle, nema problema kada je reč o afričkoj kugi svinja. O tome ćemo još svakako pratiti situaciju šta se dešava. Evo i Ministarstvo poljoprivrede se uključilo sa formiranjem ovog kriznog centra. U svakom slučaju, dakle, nešto je aktualna tema i valjalo je razjasniti, dakle, detalje u vezi sa ovom bolešću. E sada, kada se radi o nečemu, Nikola, što je vaša oblast, a to su ove naše domaće životinje, ja imam macu, svakodnevno kod vas su i mačke i psi, da li ima nekih sezonskih problema kada je reč o ovim životinjama, a koji su se pojavili, recimo, u proteklom periodu? Pa, ništa nešto specifično i neobično kao i svake godine. Prvo, životinjama je sada mnogo lakše prošle su ove velike vrućine, tako da im je prijatnije nego letos. Normalno, znači, za ovaj period godine, eto, malo se javlja više, eto, paroviroza. Dešavali su se posljednjih dana na slučaju neke trovanja, par nekih saobraćenih nezgoda. Da, rekli ste mi to malo čas pre nego što smo krenuli u ovaj zvaničan razgovor uživo u programu, dakle da ste imali puno slučajeva, više slučajeva zapravo saobraćenih nezgoda i da vozači ne vode računa. Pa nije to nešto. U pitanju su psi povređeni. Da, psi, dešava se pogotovo kako sada kada budu krenule kiše i lošije vreme, onda smanjena vidljivost, malo klizav kolovoz, malo tu treba apelovati na vlasnike koji trebaju svoje kućne ljubimce držati pod kontrolu. Znači, kontrola nad kućnim ljubimcima u toku šetnje, kako ne bi izletali na kolovoz, i to je to. Kada je reč o
psima lutalicama i to smo pomenuli pre nego što smo krenuli sa programom uživo. Kreće se sa sterilizacijom pasa lutalica, nastavlja se sterilizacija pasa lutalica, međutim ono što jeste problem je da su negde ograničene kapaciteti koliko zapravo prihvatilište može životinja i primiti i verovatno biste imali puno više posla i mnogo bi uspešnija sama ova akcija bila. Da imamo... Manchester projekat koji grad je prihvatio još u nekom... Kako ste rekli, izvinite? To je Manchester projekat, znači prepisan iz nekih evropskih gradova gde su na takav način rešavali problem pasa lutalica. Kod nas je kapacitet prihvatilišta takav kada se po zakonu o dobrobiti životinja ispoštuje svaka procedura. Onda to traje, naravno, ima pasa lutalica u većem broju. Da imamo bolje kapaciteta, to bi trajalo. Radi se, bilo bi intenzivnije i verovatno bi projekat pre bio realizovan. O kolikim kapacitetima, samo se podsjetimo, govorimo kada je reč o Nišu? Dakle, imamo mnogo veći problem nego što imamo kapaciteta. Za to se stara Medijana, gore, blizu gradske deponije, postoji prihvatilište. Sad da vam kažem tačan broj, 40-ak mislim da mogu da ukupno se tamo prihvate. Naravno da oni, kada se pas odvede tamo, prvo se identifikuje, znači proveri se da li je pas već u veterinarskoj bazi, da li ima mikročip, da li je vlasnički ili ne. U slučaju da jeste, vlasnik se obaveštava. Svaki pas koji se tamo identifikuje, uvidom u bazu se primeti kada mu je šta odrađeno od dijagnostičkih metoda, odnosno pre svega mislim na besnilo. U slučaju da je istekla vakcinacija, pas se ponovo vakciniše. U slučaju da nije obeležen, onda se obeleži pa vakciniše. U određenom periodu se tamo klinički pregledava, isprate određeni simptomi, onda se radi sterilizacija i onda postoperativni tok, sve to traje, daje većim, kažem, više prostora, bilo bi više sterilizacija i konkretnije i brže rešenje problema pasa lutalica. Kratko ću prosto i Nikolu pitati u vezi sa ovom temom. Kada je reč o problemu pasa lutalica, je li vas neko iz grada, s obzirom na to se godinama bavimo ovom problematikom, uključuje možda u rešavanje ovog problema? Da li su vas pitali za savete, za bilo kakve sugestije? Što se tiče pasa lutalica, njihov problem se rešava u okviru azila u Medijani. Ima tih par društava za zaštitu životinja koje isto samo inicijativno uz pomoć nekih sponzora iz inostranstva skupljaju te životinje u svojim privatnim azilima. Nas jedino grad kontaktirao preko azila i tu u Medijani sa njima sarađujemo i tamo se rešavaju problemi u okviru njihovih kapaciteta i mogućnosti budžeta. Jasno, ali kako vi vidite ovaj problem? Znači, i to sam htjela između ostalog da vas pitam. Problem je veliki što se tiče obeležavanja, odnosno vidljivog obeležavanja pasa. Jer malo pre sam ono stao, posle sterilizacije, psi ponovo završavaju na teritoriji grada. Znači, procenjuju se mesta gde se životinje puštaju, sterilisane, vakcinisane i onda se, nažalost, vrlo često dešava da takva životinja ponovo završi u prihvatilištu zato što ne može da se prostim okom identifikuje. Mora ono čitač mikročipa pa tek tad da se primeti da je životinja. Tu smo slali sugestije, ali opet malo... Kako bi bilo rešenje? Pa ima rešenja u nekim evropskim gradovima, imaju neka vidljiva obeležavanja, da li su trakice, da li su ogrlice sa različitim bojama, gde boja definiše godinu kad je rađena sterilizacija, kada je vakcinacija. Sve to opet traži neka sredstva i tu su sve manja možda, ili ajde manje u odnosu na ranije godine sredstva koja grad odvaja za rešavanje tog problema, tako da su finansije osnovni problem. Finansije jesu osnovni problem i kada je reč o pronalaženju samog rešenja za pse lutalice i kada je reč o kratkotrajnim rešenjima u vidu ovih nadoknada kada se desi recimo da nekog ujede pas. Tako da u svakom slučaju imamo veliki finansijski problem kada je reč o ovoj problematici. Vi ste tu, čini mi se, nemoćni, osim da sugestijom možete da... Sugestija je i osnova problema. Otkup psi lutalice na ulici, pa posledica neodgovornog vlasništva.
Tako da vlasnik pasa, pogotovo ženke, možda i tu smo dali sugestiju da te sterilizacije postanu obavezne, da se prilikom evidencije, odnosno redovne obavezne vakcinacije, na neki način naloži vlasnicima ženke koji nisu registrovani kao odgajivačica ili za to da im se naloži sterilizacija. To često možemo da čujemo i od predstavnika Društava za zaštitu životinja. Koliko zapravo nas neodgovornost samih vlasnika pasa uvlači u ovaj problem. E sada, kakvu vi saradnju imate sa predstavnicima Društva za zaštitu životinja? Da li imate neke informacije u vezi sa tim? Je li možda negde svest ljudi na višem nivou od kada, eto, i mi mediji se pojačano uključujemo u rešavanje ovog problema, da ukažemo prosto na to koliki je ovo problem? Uvijek izlazimo u susret kad god nam se obrati neko iz Društva za zaštitu životinja, bilo savetom, bilo kakvom akcijom, to nije nikakav problem. Malo prešnja tema koju ste pomenuli u vezi sterilizacija. Najveći problem kod naših ljudi je to neko zastarelo mišljenje da pas treba da se okoti bar jednom kako bi bio zdraviji ili produžio to. Apsolutno nije tačno da će mu život biti duži ako se bude ženka okotila jednom. Negde svetska praksa je da ako se već ne želi nikakav okot, ne želite da parite svoju kuću, da se steriliše pre prvog teranja uopšte. Znači, mnogo je zdravije za samog psa i neka statistika i istraživanja ukazuju na to da su mnogo manji procenat problema kod kuja, bilo da su to tumori mlečne žlezde ili upale materice, ako se ona steriliše pre prvog teranja uopšte. Dakle, takvo rešenje ne daje nikakve negativne rezultate u svetu i u Evropi? Svetska praksa je da se ženke sterilišu pre prvog teranja ako se ne želi njihovo dalje razmnožavanje. U svakom slučaju u veterinarskoj stanici Niš može dakle da se obavi sterilizacija vlasničkih pasa. Sad tu kakva je procedura? Potrebna je neka participacija? Naša akcija je da vlasnici plaćaju samo participaciju, samo je troškovni deo sterilizacije. Ukoliko je pas čipovan i vakcinisan protiv besnila, što je inače zakonska obaveza vlasnika pasa. Vratit ćemo se još jednom na problematiku o kojem se vi bavite. Pričali smo juče kada smo se čuli, pomenuli smo nedavno problem u Vranju. Također je pomenuta bolest. Da, neko ne traži izjavu vezano za brucelozu. Bruceloza, e sada. Kod nas nema. Nismo imali sumnjivih životinja. Znači, bruceloza je bolest koja se kontroliše kod prijemčivih životinskih vrsta uzorkovanjem krvi jednom godišnje. To se radi uz probu na tuberkulozu i kod životinja starijih od 24 meseca na leukozu. Znači, sva ženska grla se kada napune 11 meseci, znači u toku 12. obavezno kontrolišu na brucelozu. Veterinarska ekipa koja primenjuje program mera zdravstvene zaštite uzorkuje svim evidentiranim grlema, pravilno obeleženim. Uzorak krvi se šalje u Veterinarski institut i tako kontrolišemo zdravstveno stanje i prisustvo te bolesti koje sam pomenuo. A kako je generalno zdravstveno stanje životinja naših domaćinstava? Eto, juče ste, i također da pomenem kada smo se juče čuli, bili ste na terenu kasno uveče. Pa zbog nekih drugih osemenjavanja i svega, da, nismo ugroženi što se tiče ovih aktualnih problema, kažem, intenzivno i radi. Radi se pre svega ono obeležavanje, znači životinje budu evidentirane u sistemu na osnovu koga se kasnije prati i kretanje tih životinja. Kažem, kod goveda radimo probu na tuberkulozu, brucelozu ili leukozu, radimo kontrolu mleka, bruceloza se kontroliše i kod ovaca i koza. Još uvek radimo tu vakcinaciju protiv klasične kuge svinje, znači ne protiv afričke. Za nju smo rekli da vakcina ne postoji ne kod nas, ne postoji u svetu. Bolest se znači ne leči. Radi se vakcinacija pasa protiv besnila i to su neki poslovi koje naše ekipe po planu godišnjem rade na terenu, uz naravno ostale probleme metaboličke i infektivne koji se javlja u svakom periodu godine za nešto karakteristično. Radi se i kontrola produktivnosti. Kod nas postoji ustrojena osnovna odgajivačka organizacija. To su ona grla koja imaju poznato poreklo i kojima se prati proizvodnja i kasnije nalaže i primenjuje selekcija da bi imali što kvalitetnije i što produktivnije životinje.
Samo ću vas zamoliti za... A, evo, upravo gledamo... Zamolit ću vas samo da se vratimo još jednom na afričku kugu, poster koji ste doneli, pa da prokomentarišemo... To je nešto što je upravo... Vladane, evo, možemo da vidimo ovde šta se nalazi na posteru. Na posteru, ono, preventiva, tu je ono po grupama, eto, sa jedne strane kako prepoznati, sa druge, i za vlasnike, i za veterinare, za lovce pre svega, sam ono rekao da se vrlo često i tamo gde su sve to javljalo, kontakt između divljih i domaćih životinja, tako da su tu sve te slučajevi na neki način najkraće moguće napomenuti. Poster kao apel za svest i za sve. I za sve informacije ljudi mogu da vam se jave. Tu stoji, ono što sam rekao, da vakcine nema, da je bolest se tiče samo svinja, znači domaćih i divljih, da su eto i glodari, odnosno kontaminirana hrana. I ne prenosi se sa životinje na čoveka. Ne prenosi se, da, nije zoonoza. Tu su pomenute i čak i sredstva kojima je moguće uraditi dezinfekciju i transportnih sredstava i odeće i svakako treba naložiti i predložiti da se ta dezinfekcija kod svinja primenjuje redovno ili vanredno ako bude bilo potrebe da bi sprečili širenje bolesti. Nikola, još jednom da se vratimo na vašu oblast. Malo pre smo komentarisali kako smo imali nagli pad temperature, pa smo pričali o tome da li su eventualno meteoropatski problemi aktualni kod životinja. Tako nešto se ne dešava. Ne. Jedini problem sa temperaturom je u toku leta, kada može doći do toplotnog udara, do sunčanice. U toku zime, naravno, da ne dođe do smrzavanja životinja. Inače, nemaju one neke probleme sa naglim promenama u temperaturi ili vremenskim prilikama. Samo da apelujemo na ljude ovom prilikom, možda to nisu konkretni problemi u vezi sa temperaturom kakve imaju ljudi, ali malo pre ste pomenuli da sa lošim vremenom krenu i proklizavanja vozila, nepažnja, sa druge strane imamo pse, lutalice, neodgovorne vlasnike i dešava se da životinje budu povređene. Pa eto sa moje strane, pretpostavljam i sa vaše strane, jedan apel za građane da budu pažljivi. Mnogo vam hvala što ste odvojili vreme za gledaoce televizije Zona Plus. Poštovani gledalci, u nastavku programa idemo do Vranja. Oko 100 jedinica krvi sakupljeno je u Privrednom društvu za proizvodnju i promet mineralne vode i sokova Bivoda. Ovo je tradicionalna letnja akcija dobrovoljnog davanja krvi. Pored radnika Bivode krv su dali i policajci, vojnici, građani Bujanovca i okoline. Gledamo priču kolega Vranjske Plus i svakako ovom prilikom apelujemo na svakog ko to može i koji je u prilici da dobrovoljno da krv i dalje smo u ovom periodu leta kada imamo manje zaliha u Zavodu za transfuziju nego što je potrebno i nego što ih inače bude, pa tako i eto, neka vam ova priča iz Vranja bude neka vrsta posticaja da budete humani ukoliko ste svakako u prilici.